Nekada je borba za mesto pod suncem više nego stilska figura. Ima ljudi koji zbog svojih prirodnih nedostataka izbjegavaju društvo drugih ljudi. Knjiga Čudo govori o jednom takvom dečaku i o tome šta se dešava kada dođe trenutak da se pridruži ostaloj deci u školi. O tome nam govori Gordana Glavinić. Svako na svetu treba bar jednom u životu da dobije ovacije, jer svako od nas pobeđuje svet. To je životni moto jednog dečaka sa kojim se priroda surovo poigrala. Ko je Avgust i kako izgleda njegova borba za mesto pod suncem, saznaćete u knjizi Čudo, koju je napisala R.H. Palacio. Avgust, zvani Agi, rođen je s deformacijom lica i krije ga ispod astronautske kacige. Radi sve što i njegovi vršnjaci, ali ne ide u školu. Pre svega zbog čestih operacija kojih je za 10 godina imao 27. U kući se osjeća bezbrižno i voljeno. Duhovit je i dobro se nosi sa svojim izgledom. Njegove muke počinju kada roditelji odluče da ga upišu u školu, jer se tek tada suočava sa podsmehom i odbacivanjem. Glavni junak iz ove knjige je mnogo dobar, susreće se sa raznim prijateljima i neprijateljima, shvata ko su pravi, koji i nisu i shvata svrhu života. U knjizi mi se najviše dopao deo kad su imali žurku za Noć veštica. On je svima njima pokazao da njega ni ne dotiče baš šta oni misle, da on misli da je jedan običan dečak i da je isti kao i svi drugi. Najviše mi se dopao deo sami kraj knjige, kada Avgust dobio diplomu iz škole za ostvaren dobar uspeh i on je tu ipak pokazao da pored toga što je on nekoj deci predstavlja čudovište ili bilo šta ružno, on je ipak tu postao jako dobar, prošao je odlično. Da li su čitajući knjigu Čudo Ivana i Iva došle do novih saznanja? Shvatila sam kako se zapravo treba ponašati prema svim ljudima koji su na neki način malo drugačiji. Za mene istinska lepota života definitivno nije naš spoljašnji izgled, zato što to jednostavno nije ono što mi biramo, već ono što mi imamo u sebi, ono što mi možemo da pokažemo ljudima. Postoji mnogo toga što bi knjiga mogla sama o sebi da kaže i o drugim ljudima i kako trebamo da gledamo svet i sa lepše i sa one, naravno, ružnije malo strane. Jedan usputni događaj ispred poslastičarnice podstakao je R.H. Palacio da napiše ovu knjigu. Zapravo, želja da opiše ponašanje svoje dece kada su susrela devojčicu koja je izgledala kao Agi, plač svog sina i sopstvenu zatečenost okolnostima. Nisam znala šta da radim, da li je trebalo to da primetim, uspaničila sam se, a trebalo je da dam primjer svoj deci, da im to bude životna lekcija. Samo popričati sa devojčicom i tako pokazati deci da nemaju čega da se plaše, a ja sam požurila da odem što pre, zbog čega se posle nisam osjećala dobro. To me postaklo da zamislim kako je to svakoga dana suočavati se sa svetom koji ne zna kako da se suoči sa tobom. Čula sam devojčicinu mamu kako mirno i umiljato kaže, vreme je da krenemo. Znate, ona je prošla kroz to milion puta i to mi je zaista otvorilo oči. Knjiga Čudo ima moć da utiče na ljude. Ona jeste pisana za decu, ali ni odrasle neće ostaviti ravnodušnima. Autorka R.H. Palacio ukazuje kako prihvatiti i poštovati različitost, bilo da je ona fizičke ili neke druge prirode. Takođe, želela bi da njenu pripovest o Agiju mladi čitalac zapamti i kao priču o saosećanju, odanosti, prijateljstvu, lepoti i neizmernoj snazi bića.